Etete se šta je ovo? Evo, to što se vidio, ja ću vam da stigu. Aha, to ću vam da stigu, to vam da vidio svakne parmitavice. Pokrili smo vode. A to ću vam da vidio kako da to dažem sezon, nadam se da nije rodi. Sad je pukla. On ima kemijski kupčenač. A nisi niš napravio. Samo se potrgovao. Da, roze su poslale. Lacovicu moja. Pićenja. Valjda su u tom trenutku imali taj na skladištu. Da. Eto, evo ti... Puta čak i se ustima se možda na porod. Malo ću puhat, znaš koliko je to, gled. A što puhat? Pa dobro. Prvo pumpam ove. Ventile. I tu ti ove glavne. Trebaš dva. Ga izvuč vam. Dobro. Čekaj, prvo ćeš vidjeti da se... Prvo ćeš ove pumpa. Ne, nek da se dobro izvuko ventila ti je ovoga... Ak ti ulazi zrak ovdje. Dobro, okej. Ljudi moji dragi, idemo mi na pumpu prvi. Tu je prvi. Dobro. Uf, sam odskučio, stvije dobić. Ugasit ćemo ovaj aparat. Ugasit ćemo ovaj aparat, pa će ga samo otišti kad pumpa. Dobro, dobro. Koliko smo malo tira? 3 ili 4? Čekaj malo. 1, 2. Sad ćemo ovako. A ima još kako imati. Čekaj da ga prvo ispravimo. Dobro, gledajmo kako nam tira je pravijski. Gledajmo kako nam tira ima. Koliko nam tira ima. Dobro. Nema više niče. Ok. Ljudi, sad ćete vidjeti kako se pumpa bazen. A mi se vidimo u sljedećem videu.
Evo, dragi naši, sve se dobro praši, sad ćete vidjeti kako to radimo. Čekaj. Čekaj. Nisi ga opikla. Neće ti se ništa, jer on bi pukao da se ovoga... To smo mi mislili da je problem i sa onim bilo, s onim brodićem. Neće, viš da ti preveliki je. Preveliki. Da. Ajde, malo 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 ga. Di si? Hej! Tišo mi, sam. Ovdje, ajde, njega ja ću ovo ljudišiti. Nije ti ovo dobro, preveliki je otvor. Dobro, sad ću vidjeti, šta da mi ću ga. Ne znam čim ga oni pumpaju kad je... Pa to ću dušu ispustiti, čekaj. Čekaj. Thank you.
ne valja za ovaj. A onda smo kupili pumpu za čubre. To trebaš imati onu jako pumpu kako imaju, kakav ima onaj tamo u... Šta je pumpa? Jeste, ali ona pumpa je 600 eura. Pa znam. Čekaj, ajde da ja probam. Čekaj, da jedno piješ, vidim. Da, da. Jer vam... Ali ti je premali... Preveliki ti je otvor. A kaj da drugo, kak da onda? Ili da ne mogu kroz ovaj? Možda kroz ovaj, tu. On je ovaj još veći. Da bi to išlo tu. Hajde da probati. Kaj sam rekao? Ne. Čekaj, ima to ide kroz... Ude mi da ne bi... Tam, kao da bi tebi... Da, taj debel ide. Ja, sad ćemo vidjeti. Ili ovaj. Ček, ček, ček. Ajde, ću ja nabubat unutra. Čekaj, daj. Čekaj, čekaj. Evo ga. Moraš ga sad vjeriti. Čekaj, još ću probati ovako, ako ne, onda ćemo ga metnuti na stavu, ovo ćemo se ubiti s polovom. Nećemo se ubiti. Pa... Ako zna, možda služba, možda i taj Lidl prodaje širok pumpe. A mi budale nasilje. A mi budale nasilje na... Nešto što ne valja. Ne mreš ti očekivati pumpa od 12 eura da će radit kono od 600. Ovo! Ovo nije. Čekaj, daj
meni najviše, najviše zraka izbacuje. Čekaj da je ovoga... Ajde da je ti pridrži malo, malo odmori koljena. Digni se. Ono ne ide. Dok se napumpa, jedan dio zraka mora pustiti da se, da ne bi pukao. Aha. Ne tako i napravljen. Ovo me podsjeća na malo džakuzi. Pa ja ćemo spojiti struju i... Evo Ivane, hoćemo. Opla, nemoj se. Gle, hoćemo da staviti. Isuse Bože. Unutra. Evo, neboj se, to je bazen. To je tvoj prvi bazen, Ivane. Da. Vidiš? To je prvi bazen. Da? Samo je prazen. Da? Eto, dragi naš, to bi bilo to. Kao što vidite, malac među vremenu probudio i rasplakao, ne znam zašto, valjda je krivo sišao s kreveta. Eto, uspjeli smo napumpati mi nešto, tako da... Ne, Ivane, nemoj izlaziti iz njega, sam budem te ja izvaditi. Da, eto ga. Gdje ćeš ga metnuti na trasu ili će... Na balkon, da. Dobro. Eto, dragi naši, svima ako vam se sviđa ovaj video i ovaj tu mali goluzavi, idemo se vidjet ćemo, idemo. Da, ako se pitate zašto je tak bez ovog podija gore, vruće mu je jako pa smo ga skinuli da bude ovoga, da se ne kuha. A do tada. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Tapa, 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 mali dečko, dečko. Ajde Ivane, igraj se da to vidim. Pazi, nemoj se prevaliti. Moj ti donedio malo klima.